I ćao svima ljudi, ja sam Lara i dobrodošli u moj novi video. Ovo je 755. video koji snimam danas. Čak se nisam potrudila da se presvučem, ali što stvarno ne mogu preko ove šminke da skidam ovu usku majicu. Ali da, budite zadovoljni što vam uopšte snimam video, zato što kao trebalo mi je dosta vremena da se nateram kao da zapravo snimim video, pa sam rekla ok, danas cijel dan samo snimam. To je to. Ne znam kad ću ja to sve da izeditujem stvarno. Da, prije nego što počnemo sa videom, hoću da vam kažem da me zapratite na Instagramu @milisavljevićlara. Postavila sam story na Instagram da mi pišete pitanja vezana za protezu, pošto imala sam ja ranije video jedan vezan za protezu, ali je bio mnogo loš. Tako da sam odlučila sad opet da ga snimim, jer znam da mi je dosta vas tražilo i pitalo me mnogo stvari vezanih za protezu. Pa kao, želim sve u jednom videu da vam lepo objasnim i sve da razumete. Naravno, prvo pitanje koje sam dobila, koliko dugo nosiš protezu? Nosim je gornju od 16. novembra 2017. što je 2 i nešto godine, a donju od 7. 8. februara 2018. Nemojte me, jako dobro pamtim datume, tako da... Da li je bilo teško naviknuti se na protezu? Da li ti u početku smetala, žuljala te? Pa nije bilo toliko teško da se naviknem, kao trebalo mi je 3-4 dana. Navikla sam se, a jeste žuljala, ja žuljam još uvek ponekad, ali da, ono, to je sve normalno, navikneš se vremenom, uopšte se ne obaziraš na to i ni ne razmišljaš da imaš protezu. Jel ti nekad pukla bravica, mislim, odlepila se? Jeste milion puta, mislim, ove godine, mislim sad je 2019. nije nijednom. 2018. 150 puta, ja sam samo blejala tamo kod zubara i išla da nameštam bravice, znači užas. Ali dobro, to je sve normalno, ne brinite se, ne plaća se ništa dodatno. Kod privatnika nisam sigurna kako je. Samo vam zalepe tu bravicu, ne treba novu da uzimate, ništa, samo sačuvajte tu bravicu kad vam otpadne. Jer ako vam otpadne posljednja ispadne, onda je sačuvajte. A ako otpadne neka odavde tipa, kao što je meni ova ovdje otpala, onda će samo stajati tu i idite što pre da vam zalepe. Što duže budete čekali sa odlepljenom bravicom, to ćete duže morati da nosite protezu. Zato ću ja morati dugo nositi, zato što su mi se 100 puta odlepljivale bravice. Kako ubediti roditelje za protezu? Pa brate, mene su moji kao naterali da stavim protezu. Tako da ne znam zašto bi ti njih ubeđivala. Jer ono, treba oni da vide da tebi treba proteza. Mislim, ako misliš da treba da ih ubediš, da ne treba ti proteza, onda... Ne znam što ti kažem. Koji je razlog da nosiš protezu, brate? Znaš kakvi su mi zubi bili pred 2 godine? Bože, sačuvaj. Znači... Nadam se da to niko neće vidjeti. Mislim, vidjelo je već dosta vas. Zapravo, pošto kao imala sam... U starim videima sam bila bez proteze, pošto ja snimam već jako dugo za YouTube, a stavila sam protezu pre 2 i nešto godine. U svakom slučaju, da, bili su mi užasni zubi i vadili su mi gornje četvorke, pa imam rupe ovdje. I to treba da mi spoje. S ove strane su već počeli da mi spajaju, ali ovdje još nisu. Pošto to ne može u isto vrijeme da bih mogla normalno da jedem, pa mora prva jedna strana, pa druga strana, pa da i tako sve u krug. Da li paziš šta jedeš, pošto ja ne, brate, ne pazim uopšte. Rekli su nemoj da žvaće žvake, meni je žvaka stalno u ustima. Evo sad nemam, zato što snimam video, inače to da ne bih šuškala i kao mljackala sve vrijeme, a inače mi je žvaka stalno u ustima. I isto jedem sve živo, ne znam, samo malčice opreznije jedem, tipa kokice i tako to, ali... Ništa sad, pošto mi je zbog kokice jednom otpala bravica. Koliko je koštala za gornju vilicu? Pa ista ti je cena i za gornju i za donju, mislim trebalo bi. U svakom slučaju to sve zavisi gde radiš. Može da varira cena od 500 evra za jednu protezu do 800-900 za jednu protezu. Znači dve ti dođu od 1000 do 1600-800. Koliko još dugo nosiš protezu? To ste me milion puta pitali i stalno me to pitate. Ne znam, nisu mi ništa rekli. Oni su meni, kad su mi stavljali protezu, rekli sredit ćemo mi tebe do mature. Moja matura je prošla pre 7 mjeseci. Oni meni nisu rekli do koje mature. Tako da ako ja budem morala do kraja 4. godine da nosim ovu fiksnu, ja ću pošizati, majke mi. Ali kako ide, ja vidim da ću ja to nositi do 4. godine, majke mi. Da li je obavezna i proteza za donju vilicu? Ne znam zašto bi bila obavezna, nije. Ali ja imam, vidite, meni je kao... Skroz su mi ispravljeni, ali imam problema sa gornjima. A donju protezu još uvijek imam zbog toga što moraju da mi stavljaju one gumice što se zakače gore i dole, pa ti pomeraju vilicu. Ali to tek treba da mi stavljaju, pa ko zna kada će to biti. Izgledaš li lepše sa ili bez nje? Pa verovatno sa, jer bez se ne sjećam kako izgledam. Ali realno, ja imam velike zube i kao vire mi.
ispod usana, pa mislim da izgledam lepše sa realno, ali ovo je dobro. Da li boli stavljanje i možeš nam opisati kako stavljaju? Pa ne znam kako ti ja pišem, brate, ne boli, osim ako ti ne zapne za desni slučajno, ali ni to ne boli sad nešto specijalno, osim ako niste cave, da ne možete izdržite mali bol, malu bol. Kao, pa brate, staviti ono usta što ti drži otvorene usne, staviti onu cevčicu da ti usisava pljuvačku i lepiti lepkom mravice, prvo ti nečim prelazi, preko ne sjeća se to što je bilo pre 2 nešto godine, ali kao, prvo ti prelazi nečim preko zuba, pa ne znam nija šta, pa ti stavlja lepak, pa ti stavlja onom pincetom mravice na zube, pa ti onda, kad to sve završi, uloči žicu, pa ti stavlja gumice. Tako da ono ne boli, osim ako slučajno ne zapne za tvoje desne, inače ne boli. Kakav je osjećaj prvih par dana nakon stavljanja? Znači, ne osjećaš zube, bole te užasno, zato se uglavnom i donja i gornja ne stavljaju u isto vrijeme. Nego uglavnom svi stave gornju prvo, pa donju posle. Ove, može i obrnuto, a može i u isto vrijeme, ali nije preporučljivo, zato što jako boli, ne možda jedeš ništa jer te ono, ne osjećaš zube. Piješ 15 brufena i dalje ne pomaže. Ali dobro, to svakome različito traje, tipa bolite od 3 pa do nedelju dana. Mene je bolelo, ja mislim, 5-6. I prošlo je brzo, mogla sam da jedem normalno posle toga i navikneš se jako lako. Koliko puta na dan pereš zube? Ujutru, uveče obavezno i kad stignem nakon jela, a to je uglavnom uvek, kad jedem napolju naravno ne, ali uzmem žvaku, a kada jedem kod kuće uvek operem nakon jela. Kad je skineš na zubima ti ostane kao kockice, pošto bi mi to srala mama. Ne znam, zato što je nisam skinula, ali pazi, može da se desi da ako nisi dobro prala zube, ti ostane mali karijes kao ovako okolo, ali to se sve skine kad ti skinu fiksno, tako da je to sve okej. Okay. Jel te ikad bola žica i da li je krvarilo? Jeste. Stalno me je bola žica prvih godina dana. Stalno su mi krvarili obrazi, ovdje skroz pozadije, ovdje napred i ne uopšte. Možda nekad malo kad mi stave chain ovdje, to ništa ono sad specijalno, pozadi me baš onako bolo. Krvi su mi stalno bili obrazi, pocepani i sve, užas. I onda su mi promijenili žicu, pošto stalno ti menjuju žice na deblje. Stavili mi najdeblju žicu i skratili mi skroz pozadi i to mi je bilo savršeno, uopšte mi nije bolo. I sad su mi pre, ne znam, mjesec dana promijenili opet žicu, stavili neku tanju da bi mogli da mi zavrću pozadi nešto zube. I opet mi je nisu lepo skratili pa me opet bode i gore i dole. Ali dobro. Da, inače, chain što sam spomenula, ne znam gdje imam sad chain. Ovdje. Ne, nemam. Ne znam gdje imam chain, majke mi. Mislim da trenutno nemam zapravo ni jedan chain. Da, trenutno nemam ni jedan chain. Opa. Dobro, u svakom slučaju to je kao gumica koja se ne stavi na jedan zub, nego se stavi na 2 zuba. I onda vam spaja ta 2 zuba, pa vam onda posle stave žicu koja obmotava ta, pa stavlja dalje i dalje dalje. A chain, kada se skroz isprave zubi, chain se onda stavi... To je jedna gumica koja ide preko svih zuba, onako, kad se skroz isprave zubi. Da li ti smeta proteza? Pa rekla sam već malo šuškam i nekad mi se malo čudno pomeraju usne. I ne mogu baš najnormalnije uvek da jedem, ali kao, generalno ne. Koliko često se menjaju gumice? Svaki put kad odeš na kontrolu, ako ideš na mjesec dana, ako ideš kao ja na svake 2 nedelje, onda svaki drugi put. Uglavnom na mjesec dana. Koliko dugo vremenski ti otprilike stavljaju protezu? Zavisi ko ti radi, ali otprilike sat vremena. Može da bude i malo manje, može da bude i malo više, ali sat vremena. Što ne bi trebalo da jedeš zbog protezi, da li se ti pridržavaš toga? Ja sam već rekla, ne pridržavam se. Ne bi trebalo da žvaćeš žvake, da jedeš orašaste plodove, da jedeš tako tvrde stvari od kojih može bravica da ti otpadne. Nemam pojma da jedeš gumene bombone i tako nešto što možda ti se zalepi za protezu. Nemam pojma, realno, nisam ih ni slušala kad su mi pričali. Ne možeš da jedeš jabuku tipa da je grizeš ovako, nego moraš da isečeš. Da li ti je bolje fiksna ili ono što se skida? Ja sam tu što se skida, mobilnu protezu, nosila 6 godina i nije mi pomogla apsolutno ništa. Tako da, fiksna. Boja za gumice, kad je skidaš, jesi zadovoljna? Kad je skidam, rekla sam, ne znam, jesam zadovoljna, jesam. Boja za gumice, pa pazi, znači, stavi kakve god hoćeš, samo nemoj bele, zato što zubi nisu prirodno skroz beli, pa kad staviš bele gumice, oni izgledaju žuće nego što jesu. Nemoj žute jer izgledaju žuće, nemoj drečavo, žuto-zelene jer žuće izgledaju zubi. Providne isto nemoj zato što one požute pa ti deluju žuto zubi. I to je to, uglavnom ostale možeš bilo koje da stavljaš. Ono. Tipa, ja najviše gotivim sive, ljubičaste tamno, svetli tamno plave, zelene, tirkizne. To je to.
Roze sam stavljala prvi put i to me tad nisu pitali koju sam boju htjela, pa sam bila besna, ali dobro. Gdje si je kupila? Pa mislim da malo nije taj izraz kupila dobar za protezu. Pre bi bilo kao gdje si je stavljala, ali u svakom slučaju nebitno, razume se poenta. Stavljala sam na stomatološkom fakultetu u Beogradu. Ja mislim da proteza ulepšava ljude, je li istina to? Iskreno, ja jako volim kad neko ima protezu, ne znam zašto, ali jednostavno to mi je onako baš slatko. I proteza povećava usne, što je dodatan plus. Tako da, da. Jel za protezu ne smiješ da imaš šupalj zub ili tako slično? Pa mislim da je to pitanje jako logično, mislim, odgovor je logičan na to pitanje. Za, kao, ne možeš na šupalj zub da stavljaš protezu, možeš prvo da popraviš zub, pa tek onda stavljaš protezu. Kako te ne mrzi detaljno očistiti svaki delić proteze? Pa gledaj, jednostavno imaš tehniku, uopšte nije teško, to ti kao da normalno pereš zube. Znači, mnogi ljudi koriste one male sitne četkice što se koriste između proteze i zuba, to jest interdentalne četkice, ja to ne koristim, što umem da se snađem sa običnom četkicom, to jest uzmem, kao operem zube sa strane, znači normalno onako, i onda okrenem četkicu ka dole, i onda perem ovako od ozgo i od ozdo isto, i na donjoj, tako. I sve se ispere što je između proteze i tako, i naravno perem iznutra. Znači, normalno, kao što su i ostali peru zube, samo što još malo od ozgo perem i od ozdo. Tako da, to je to. Mislim, kao da perete još jedne zube. Ne znam kako to da objasnim, ali jednostavno uopšte nije teško, mislim, ono, šta, minutu duže perem nego što bih prala bez proteze. Koliko ti je drugačija higijena? Pa eto, upravo sam rekla, samo to i ništa drugo, apsolutno. Da li vredi kupovati vosak? Ne. Mislim, vosak ja na stomatološkom dobijem kod njih. Samo ih pitam kao, mogu li vosak, i oni mi daju, ali meni ne treba vosak zato što ne pomaže ništa. Jedino ako te ovdje tipa vode ili tako nešto, ali pozadi, skroz, nema šanse, tu spada vosak sigurno i odavde isto spada, ali kao pozadi tek. Tako da jednostavno naučiš da trpiš bol ili ih zamoliš tamo, aj mi skratite žicu, molim vas, ko Boga vas, molim, skratite mi žicu. Koliko ti je ispravila zube? Koliko god ja pričala, nije mi ispravila zube ništa ovo ono, zapravo jeste dosta. Ja sam vidjela sliku svojih zuba od pred 2 i nešto godine, znači mene blam, to nije za javnost, Bože sačuvaj. Ili komplikovano? Nije. Samo što malo smaraš, što moraš stalno ideš kod zubara, mislim ja idem na svake 2 nedelje, ono. Znaš koliko je to meni smor, ja idem svake nedelje četvrtkom kad sam prije podnevna smena, ja popodne idem kod zubara i meni ode ceo dan na to jer ja u čekavnici čekam tamo 3 sata da bih ja ušla unutra na 10 minuta maksimalno. Znate koliko to smara? I dok ja dođem do tamo to ono. Kad jedeš nešto, da li to ostaje u protezi? Da, i onda kao kad jedem nešto u školi, ljudi mene narednih 15 minuta gledaju kako radim ovo. I tako, bukvalno tako idem sve vrijeme i kao... Znate koliko to smara. Da li si morala da vadiš neki stalni zub da bi stavila fiksnu protezu? Da, vadila sam 2 gornje četvorke. Zbog čega je nosiš? Pa ne znam, možda je malo logično da nosim zbog toga što su mi bili krivi zubi. I još uvijek su. Mogu li se jesti gumene bombone? To sam spominjala malo pre. Mogu one koje nisu lepljive toliko, a možeš i te lepljive ako umaš da se snađeš da ti se ne zalepi za protezu. Koje su gumice po tvom mišljenju najlepše? To sam već spominjala, ali spominjala sam više boja, meni su najlepše sive, iskreno jer su onako neutralne. Kakav je osjećaj u ustima sa njom? Pa već sam rekla, malo šuškam. Nekad je malčice onako neprijatno, ali kao ništa sad specijalno, navikneš se vremenom, itd. itd. Da, prestaneš da je primećuješ kao. Da li utiče na govor? Da, malo. Šuškam, ali kao ništa sad specijalno. I možete da vidite koliko ja pomeram usne zapravo dok pričam zbog proteze. I ne mogu nekad da ubodem R da kažem, tipa kažem evo sad sam rekla proteze. Zato što, ne znam, nekad tako, kad je R na početku mogu da kažem, ali kad je u sredini reči onda ga nekad malo slučajno preskočim zbog proteze. Koliko brzo napreduje, kao posle koliko vremena se vidi napredak? Pa gledaj, zavisi kako kome, ko koliki problem ima, ali vidi se već nakon mjesec dana ono napredak, samo kao nije to sve gotovo, to sve treba lepo se namjesti, ali kao vidi se brzo relativno napredak. I to bi bilo to od prilike, sva ostala pitanja su ista ili slična ovima, tako da nemam šta dalje da čitam.
Rekla sam vam otprilike sve to što sam imala i što je vas zanimalo, pošto vidim da niko nije ništa drugo postavio. Potrudila sam se da odgovorim na sve što ste postavljali. Tako da, da. To bi bilo to za ovaj video, ljudi. Ako vam se svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na moj kanal. Također, uključite to zvonce pored tog subscribe dugmeta da bi vam stizalo obaveštenja kad god izbacim neki novi video. Zapratite me na Instagramu @milisavljevićlara, a mi se vidimo ubrzo u nekom drugom videu. Žutiš ko Simpson, trčim toko kruge Freddy Flintstone. Jerry je na bitu pa mi viču vozi Miško. Ko princ iz Belera rokam friško. Pišem mu nakažene linije stereo freak. Gušim koki kiriki pa ste ko tinky winky drink. Mo, Dexterima jebem seke debi didi dil. Dom Lenny vidi vici, a ja tebi vidim klitoris. Jer ti viri kroz bikini pičko.